Aktivistkinja za ljudska prava Ida Ćorović ipak nije morala da uđe u zatvor Padinska Skela. Pretila joj je dvomesečna zatvorska kazna jer je odbila da plati novčanu od 850 evra. Umesto nje platili su zabrinuti prijatelji koji su novac sakupili iz donacija. Ja sam zaista žela da na neki način budem dosledna i verna datoj reči, da odem u zatvor jer sam smatrala da je to jedna vrsta, možda ne žrtvovanja, ali u svakom slučaju ja nisam uradila ništa loše kada smo ni Jelena Jaćimović ni ja, kada smo tog 9. novembra 2021. bacale jaja na ovaj mural osuđenom ratnom zločincu Ratku Mladiću. U presudi se navodi da je Ćorović prekršila zakon o javnom redu i miru i da je vređala policijske službenike. Da kazna ipak bude plaćena i da ne ide u zatvor, odlučila je nakon saznanja da su upravo u Padinskoj Skeli zatvorenici do smrti prebili starca kome je zatvorom zamenjena novčana kazna zbog bacanja petarde. Prijatelji koji se bave bezbednosnim temama su procenili da ja ne bih bila bezbedna i zahvaljujući njima sam ja danas na slobodi, u svetlu, nažalost, užasnih vesti koje smo čuli da je jedan čovek stradao na užasan, brutalan način. Situacija i sa Idom Ćorović i sa čovekom koji je u zatvoru ubijen, prema mišljenju pravnika, pokazuje i apsurd da krivično osuđena osoba, za razliku od one u prekršaju, ponekad može zatvorsku kaznu da odsluži u svojoj kući, a novčanu da zameni društveno korisnim radom. Rezime, dolazimo u situaciju da su učinioci krivičnih dela u određenim situacijama u povoljnijem položaju nego oni koji su uradili prekršaj pa nisu platili izrečenu novčanu kaznu. Novac za Idu Ćorović sakupljen je u rekordno kratkom roku, a prikupljena suma višestruko je premašila traženu. Organizatori akcije zbog toga pokreću fondaciju Slap Back za slične slučajeve. Taj jedan slučaj, zapravo jako je medijski najvidljiviji, nikako nije usamljen, ima jako, jako mnogo ljudi na različitim nivoima, na lokalu koje rade razne stvari, dolaze u sukob sa zakonom i zapravo su jako ranjivi i potpuno nezaštićeni. U udruženju Krokodil navode i da se poput Aide, koja je na mural bacila jaje, još osmoro aktivista trenutno nalazi u prekršajnom postupku, samo zbog pokušaja da uklone grafite sa porukama mržnje. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd.